Vidite sada, samo ste svadete. Ja sam je našao predno 4 godine. Tada sam radio u ulicu Mekenzijevoj. Slučno sam prolazio pored menjačnice gde obično čistim. Vidio sam nju kako prčkara levo desno. Ja sam pišao njoj da ostane što da je dan da pojede. Imao sam kod mene neke salame to. I ona me nekako zavolila i tako sam radio do 5-6 dana. Dok me nije prihvatila baš. Jedan skroman obrok bio je dovoljan da Keruša, koju je nazvao Roki, postane Sajmov verni pratilac. Iako je u prvo vreme samo preko dana provodila vreme sa njim, od pre 2 godine ona je punopravni stanar njegovog doma. Ujutro on dolazi u 6 sati, kada ispred moje zgrade čeka me tu. Ja idem, ja vidim nju tu ispred ulaza i onda idemo zajedno na posao. S vama pravi pauzu za ručak? Da, obavezno. Idemo u barako zajedno tamo. Ona pije vodu, jede nešto i ja isto pauziram i tako, završim pauzu i dovedu na posao. Roki dobija platu u vidu hrane, a za hladne dane ima i specijalno skrojenu uniformu. A gde smo dobili tako isto pre 2 godine, gradska čistoća, mislim, bili smo u Pančevu, kod sprojača, uzeli su mere i posle 10 dana sigo delo i tako dobilo delo. Ja se ne buni kad obuče delo? Ne. Uz Sajma i Roki je zavolela posao čistača ulica i veoma pedantno ga obavlja. Najviše nerviraju plastične kese koje čim vidi odmah zalaje, a poseban izazov za nju predstavljaju flaše. Ja kad nađem na neku flašu ili flašu, ja malo gurem, on uhvati flašu, izbaci je van, znači. Dok ja završim vam, uđem tu flašu njenu i ubacim u kancu. Laje na naše kamione glasnu čistoću. Čim čuje onaj zvuk njihov, ona za njim juri 10-15 koliko može i vrati se pozadu. I Sajm je zadovoljan svojom koleginicom. Od kako rade zajedno, na posao dolazi nasmejan. Pa sad mi je, mislim, i lakši i bolje raspoloženije sam, znaš. Imam inspiraciju za rad. Roki ne voli da zabušava, pa smo je ostavili da sa Sajmom patrolira njihovom utabanom stazom od Skupštine do Beogradske ulice, bulevarom Kralja Aleksandra. Za Mondo TV, Marijam Atanasković.